Ja sam Viktorija Mišljić, reprezentativka Srbije u fudbalu. Viktorija Mišeljić, reprezentativka Srbije u fudbalu, jedna je od onih osoba za koje se kaže da jednostavno treba da se rode. Viki, kako je prijatelji zovu, pleni pojavom i ponašanjem i na terenu i van njega. Na terenu dama u kopačkama, a van terena samo dama. Otkada je rođena, a sticajem okolnosti rođena je na Kipru, nekako je bila predodređena na uspeh. Na svim poljima. No, pođimo redom. Ja sam Katarina Đukić, u današnjoj emisiji predstavljam vam Viktoriju Mišeljić, fudbalerku Mašinca. Viktorija, sa koliko godina si počela da treniraš fudbal? Pa fudbal sam počela da treniram sa, ja mislim, nekih 11 godina. Mada, probala sam se dosta u mnogim drugim sportovima. Viktorija je trenirala sve sportove, ona je stvarno jedan svestran sportista. Prvo je to bila košarka, zajedno sa sestrom, pa posle toga karate, atletika, plivanje. Karate je trenirala jedan dug period, možda 3 godine. Bila sam dosta uspješna, imam i na državnim takmičenjima, kako pojedinačno, tako i u ekipno kata timu. I izrazila je želju da radi borbe. E, to ja nisam podržala, jako sam se plašila da se ne povredi. I posle toga ona više nije htjela da trenira karate, prešla je na fudbal. Moj tata je bio fudbaler, profesionalni fudbaler i sad je trenutno trener, tako da kući sam uvek imala set lopti, uvek koji god sportom sam se bavila, kupovao mi je ove patike fudbalske, imala sam čunjeve, imala sam ceo set za jedan trening što je potrebno. I ne znam, posle nekog vremena pošto su me uvek privlačili ti sportovi sa loptom, odlučila sam da ajde da probam nešto i rekla sam tati i on kao ajde da te odvedem u najtrofejniji, najbolji ženski fudbalski klub i on me odvede u Mašinac i ja tu na prvom treningu meni se jako svidi i ja tako nastavim fudbal treniram i eto, dogurala sam do ovde. Tata, kao što ste rekli, mi je bio profesionalni fudbaler, tako da na obe je on uticao da mi nastavimo, da mi počnemo da treniramo, da se bavimo nekim sportom da treniramo. Mama je sa jedne strane, ona je više podržavala školu, tako da smo obe dobri učenici, Teja moja sestra. Ona je završila kao đak generacije i u osnovnoj i srednjoj školi, ja sam završila kao đak generacije osnovnu školu, sad sam Vukovac u srednjoj, tako da smo uspješni i na jednom i na drugom polju. I Viktorija i Teodora na svakom koraku potvrđivale su da su od roditelja nasledile dar i za nauku i za sport. I jedna i druga okušale su se u mnogim sportovima i u svakom bile uspešne. Iako različitog senzibiliteta i sklonosti, i jedna i druga su genijalne, i u školi i u sportu. Jovino pitanje je bilo kako je bilo na treningu, a moje pitanje je bilo kako je protekao dan u školi. Tako da smo se nekako Jova i ja dopunjavali. Pa prvo što pita kako je bilo na treningu, ili ako je nešto u školi, neke sportske aktivnosti. Škola mu je nekako ono kao, pa kako je bilo u školi, dobro, a fudbal? Grujić, pas prema Mišeljiću, šansa za Mišeljića, prilika i 1-0. 35. minut, Jovo Mišeljić. Jovo Mišeljić, veliki trkač, uvek u krugu događaja i njegov pogodak. Otac Jovo Mišeljić bio je strašan fudbaler. Poznavaoci fudbala kažu da je bilo dovoljno samo da mu nekako doturite loptu i ona bi bila na sigurnom.
Nekadašnji igrač najpre Leotara u rodnom Trebinju, a kasnije Radničkog iz Niša, internacionalac u Grčkoj, Španiji i na Kipru, imao je želju da dobije naslednika. I to ni manje ni više nego Golgetera. A upravo na Kipru rodila se ona, Viktorija, kao drugo žensko dete u kući. Jovo i Jadranka bili su presrećni, a tata nije ni slutio da je rekao jednu veliku istinu. Mi smo u tom periodu živjeli na Kipru, u Limasolu. Jova igra u Polonu, a Polon je bio jedna dobra ekipa. Trener je bio Moca Vukotić i oni su se takmičili u kupu UEFA. Tad je bilo, postojalo to takmičenje. Jova je prisustvovao porođaju. I kad se rodila Viki, on je podigao. Proradile su emocije, bio jako srećan. Viktorija je bila velika beba, teška 4 kg, vrlo krupna. Jova se šepurio i kaže, evo, tatin fudbaler budući, ima kao visoka je i ima razvijene mišiće, bit će fudbalerka, igraće u Mašincu, što se i posle toliko godina i obistinilo se. Izgleda da se Jovina poštuje i u porodici, a i negde gore. U svakom slučaju obistinile su se reči sa Kipra i nakon silnih sportova u kojima je bila i tekako uspešna, Viktorija se skrasila baš na Delijskom visu, u dresu ženskog fudbalskog kluba Mašinac. San svakog mladog sportiste jeste da zaigra u velikom klubu, a taj san se Viktoriji vrlo brzo i ostvario. A koliko je Mašinac veliki, najbolje ilustruje nekoliko podataka. 24 titule prvaka države, 15 pehara pobednika kupa, kao i ono na što su u najtrofejnijem ženskom fudbalskom klubu sa ovih prostora posebno ponosni, titula nezvaničnog prvaka Evrope 1989. godine. Jako sam zadovoljna. Prvenstveno ovdje što sam krenula, prvi tim Mašinca, pa onda startna postava, pa onda jedan od ključnih igrača, onda što se tiče nacionalnog tima, prošla sam kadetsku reprezentaciju, pa omladinsku, tu sam kapiten omladinske reprezentacije do 19 godina. Pozvana sam i za reprezentaciju, tako da sad planiram i očekujem da se ustalim i u A reprezentaciji. Viki je od uvek bila talentovana devojčica i jako dobro dete. Naravno da se sećam, bila je veoma radna, svaki dan je dolazila na treninge, ostajala je posle treninga sama da pita šta joj nije jasno. U početku imala nekih malih povreda, ali je naglo bila izrasla, pa nije se odmah uključila s ekipom, ali kasnije kad je to sve sanirala, krenula je da radi marljivo, slušala je mene, ja sam tada baš bila trener u Mašincu. Ona je tada imala negde 15-16 godina, pozicija je bila zadnji vezni pa ofanzivni, brzo je sve savladala, je jako inteligentna devojčica. Jeste, učila sam od Tamare Jovanović, ona mi je bila ovdje pomoćni trener, a jedno vreme i glavni trener. Onda od Lidije, ona nam je selektor, Lidija Stojkanović koja je sada trenutno selektor omladinske reprezentacije, tako da sam i imala mogućnosti da radim sa njom. Viktor je jedna izuzetno talentovana devojčica, vredna i odgovorna pre svega. Ona je sada ove godine, završili smo nastup na kvalifikacionom turniru u Norveškoj, to je izlazno godište 9-8 i završili smo, kao ona je kao kapiten ove selekcije, izlazno godište 9-8. O njoj mogu samo imati reči hvale. Znam je iz uzrasta još dok je bila u mlađim kategorijama u 17. Posle njena karijera se baš i razvijala u tom pogledu igračkom kao vezni igrač i ofanzivni, kako iz kadetske, tako u omladinsku. Pre dva meseca je debitovala za selekciju, tako da njena karijera baš ide uzlaznom putanju.
Jako sam srećna što sam dobila mogućnost da ovde započnem svoju karijeru, zato što ovo je jedan jako profesionalan klub. Rad, red, disciplina, to obavezno mora da se zna i to mi se jako sviđa. Zatim jedan od najtrofejnijih, tako da trener Perica Krstić je jako iskusan trener i on me naučio dosta tome. Onda i pomogao mi da se afirmišem ne samo kao igrača, već i jednu zrelu ličnost. Viktorija je zaista sjajan sportista, devojka kojom se mi ponosimo u svakom pogledu. Ona je izrasla i izrasta u svakom slučaju jednog od vanserijskih igrača, mislim da igrač evropske vrednosti. Ono što je karakteristično za nju da ona je izuzetno radna, disciplinovana, ozbiljna, odgovorna, posvećena futbalu, daje jedan maksimum na svakom treningu. Mislim, jednostavno treneru je lako i zadovoljstvo da radi s takvim sportistima. Ja i predviđam zaista sjajnu karijeru i ona je u usponu iz sezone u sezonu, igra sve bolje, igra kvalitetnije, zrelije. Izuzetan pregled igre, dobar pas, kažem, ona izrasta ovaj u vrsnu igračicu i samo nek nastavi sa radom kao do sada. Mislim, ima izvanrednu tehniku, dobar skok, dobar duel, dobru loptu u predaji. Može da ima i sjajne realizatorske sposobnosti ukoliko ih još više razvija, a ono što je odlika u stvarno savremenog igrača, to je da ona misli, predviđa pokret, predviđa akciju, učestvuje zaista više glavno nogama i to je jedna velika stvar za igrača, posebno u ženskom fudbalu, a naravno zato što je onaj univerzalac, može da igra više uloga i to je jedna velika posebna prednost u igri. Kada tako kaže jedan Perica Krstić, onda sumnje nema. Viktorija izrasta u vrhunsku fudbalerku. Čak i onima koji ne poznaju fudbalsku igru do tančina, jasno je da Viktorija ima sve predispozicije da pomuti slavu čak i takvog fudbalera kakav je bio njen otac, Jovo Mišeljić. Viki je veliki logičar, no inače voli da rešava i sudoku i sve što ima veze sa logikom, ona je to... Možda zato igra i u vezi, pošto je playmaker ekipe i razmišlja. Kako i sama Viktorija ističe, njenom uspehu doprinele su saigračice. Ove devojke za trud i zalaganje, ali i za sportske uspehe, zaslužuju svaku pohvalu. Uglavnom, kad mašinac igra kući, ja sam uvek na stadionu, uvek sam na tribinama, navijam. Jako sam ponosna na sve njih, a kad Viki da go, meni je puno srce, stvarno sam jako srećna. Viki je jedan veliki borac, timski igrač. O Viktoriji kad pričamo, obično pričamo sve u superlativu, baš zato što je ona takva talentovana i sposobna da bude i sportista i odličan đak i dobar drug, prijatelj, tako da... je Viktorija stvarno super, sve postiže na vreme, sve završava na vreme, tako da je ona naša najbolja. Ne bi bilo Viktorija da nije najbolja. Meni je jako drago što ste vi danas došli ovde da prenesete deo ove atmosfere sa Deliskog Visa, da vidite ove devojke koliko su one dobre, vredne, radne, da one treniraju u svim vremenskim uslovima i na niskim temperaturama i po kiši, po snegu, čak to su Spartanci. Te devojke su stvarno vredne pažnje i sjajne devojke. Ko je bio tvoj omiljeni gol? Pa imam dva omiljena gola i to su mi oba gola odlučujuća za pobedu i oba gola su bile i protiv Crvene zvezde. Jedan je bio ovde na domaćem terenu za 2-1 u 90. minutu i to levom nogom, jedan lep felaš koji je ušao u suprotan ugao, a drugi gol mi je bio isto protiv Zvezde tamo kod njih za 3-2, isto negde pred kraj utakmice, isto odlučujući, jedan prodor. Od neki odbitak, posle dribling, prodor i u bliži golovnog ugao.
I za te najdraže, kao i za svaki drugi gol, a bilo ih je podosta i u dresu mašinca i u dresu reprezentacije, Viktorija uvek ističe da su plod timskog rada. Upravo hemija je ta koja, pored mnogih teškoća, mašinac i dalje drži u vrhu srpskog fudbala. To ne može da se bude dobra ekipa ukoliko se ne slože sve kockice i kvalitet pojedinačno, a i kvalitet kao ekipa, da imamo taj timski duh, da se slažemo, da se družimo i mnogo je dobro što su to mnogo fine devojke, ne samo kao igrači, već i kao osobe i što sa njima provodim vreme ne samo na terenu, već i ovako privatno. I Viktorija i njena sestra Teodora u osnovnoj školi bile su đaci generacije. Teodora je sada na germanistici na Filološkom fakultetu u Beogradu jedan od najboljih studenata, a Viktorija završava medicinsku školu u Nišu. Razume se sa svim peticama. Viktorija Mišljević je došla kao dobro dete i dobar sportista, a odlazi kao odličan čovjek i vrhunski sportista. Znači, sve, teško je govoriti uopšte o njoj, a da ne govori čovjek o superlativu. Znači, ona je odličan đak sa svim peticama sve ove 4 godine, učestvovala je maltene u svim sportskim sekcijama, nezavisno od sporta kojim se inače bavi, znači fudbalom. Sa košarkaškom ekipom smo osvojili jednu medalju, u atletici je išla na republičko takmičenje, mislim da je bila 4. u sprintu na 100 metara. Ona je jedna u nizu u dosadašnjim nekim našim đacima koji su stvarno bili dobri đaci i uspešni sportisti. Nabrojit ću neke imena od njih. To je Dejan Petković Rambo, Danijela Ilić, Marina Velimirović, Sada Milojević, zajedno s Danijelom bila košarkaški reprezentativac, Sestre Stefanović, Marija i Milena i Branka Ranđelović, karatistkinja, sadašnji reprezentativac, je isto bila naš đak. Viktorija tu dolazi kao, siguran sam, budući seniorski reprezentativac naše zemlje i ja kažem o njoj, ne mogu da govorim niko drugačije, bez reči naj. Deo odeljenja koji je inače dobro, sa mnogo dobre dece, dobrih učenika, ima tu i dosta dobrih sportista, ali se ona svojim kvalitetima u svakom pogledu izdvojila prevashodno kad je sport u pitanju, tu je postigla baš velike rezultate, a i kad su drugi predmeti i drugo angažovanje, zaista i odgovorna i vredna, bilo je to tu i odsustva, možda malo dužih, zbog priprema, takmičenja, međutim ona je uspevala sve to da nadoknadi bez ikakvih problema. Sve petice su apsolutno zaslužene i velike je to i trud i rad, vrlo inteligentna, mnogo energije, tačno se vidi da uspeva sve da uradi i dobar drug, i dobar čovjek pre svega. Zaista sam jako ponosna što sam, eto, mogla da budem deo njenog života, makar, eto, ove 4 godine. Dosta su mi pomogli, stvarno. Razredna pogotovo što je to izlazilo u susret oko tih pravdanja, tih časova, dosta izostanaka i ostali profesori i svi u odeljenju. Ona je pre svega, mislim, pored toga što je dobar učenik, uvek je i bila nesebična, uvek je pomagala drugima kad god je mogla i dolazila je redovno u školu koliko god su je to obaveze dozvoljavale i sportske, nikada nije zloupotrebljavala to što te svoje stvari i sportske rezultate. U ovoj školi nemam protekcije. Pa uvek su mi izlazili u susret, i to ne samo neki pojedinci, već celo odeljenje. I kad nisam, pošto zbog sportskih obaveza bila sam odsutna, uvek kad sam dolazila, uvek su mi pomagali, davali su mi šta treba da se uči, da prepišem i sve to. I ne samo u školi, već sam uvek mogla ovako privatno da ih pozovem. Što se tiče, stvarno mi je čast što sam bila sa ovakvom pametnom decom. Nismo samo, da se kaže, da smo samo učili u školi, to je bilo dosta i druženja i družimo se ovako privatno, ne samo u đačkim klupama. Karakter izuzetan, znači borbenost, nevjerovatna, srce,
lavovsko, temperament predivan ovako što se tiče drugarstva, što se tiče ekipnog nekog duha. Kažem, teško je pričati uopšte, nevjerojatno se pogodilo sve to u jednoj ličnosti. Znači, obično se desi da deca su, kako da kažem, s jedne strane Bog ih nagradi, s druge strane malo uskrati, ali u ovom slučaju stvarno je teško ne hvaliti je. Ovo odeljenje nema samo pametne učenike, imamo i mnogo uspešne sportiste, imamo moj drug Milorad Kojić koji igra u Radničkom, igra za Predi Timonje Golman. Pored futbalera imamo i košarkaše, i odbojkaše, i atletičare, i rukometaše, i plivače, tako da pored toga što smo pametni, mnogo smo aktivni i uspešni u sportu. I pametna deca i vrhunski sportisti, ali sve to treba uklopiti. Kako uspevaš da uskladiš školu i treninge i sve ostale obaveze? Pa sve je stvar u organizaciji. Ja sam završila, mislim sad završavam srednju medicinsku školu, imam dosta prakse, tako da ukoliko dobro organizuješ svoje vreme, možeš da postigneš i da treniraš i da učiš i da ideš na školu i da stigneš na praksu. Naravno, tu su mi dosta u susret izlazili i treneri da pomeraju treninge kako kad imam slobodno, kad imam između prakse i škole, onda tu su dosta izlazili u susret meni i profesori što se tiče opravdavanja kad imam utakmicu radnog dana i slično, tako da može sve da se postigne samo dobrom organizacijom. Pa bilo mi je jako teško. Sa tri sportiste u kući stvarno mi je bilo mnogo teško. Da više nisam znala nekom trenutku ko dolazi, odakle, ko dolazi sa treninga, ko treba da odlazi na trening, ko ide u školu. Koja ti je omiljena boja? Plava. Koje ti je omiljeno jelo? Omiljeno jelo, špagete, inače pasta na bilo koji način. Da li imaš još neki hobi? Imam puzzle, to je nešto što radim slobodno vreme i jako me opušta. Da li imaš ljubimca? Nemam ljubimca, ali omiljena životinja mi je tigar, to ne mogu da čuvam u stanu, ali kad bih čuvala nekog ljubimca, to bi bio pas, verovatno husky. Koju muziku voliš da slušaš? Stranu. Omiljena knjiga? Omiljena knjiga Igre gladi, Susan Collins. Koji ti je omiljeni film? Omiljeni film Largo Vinč. Omiljeni glumac? Definitivno Nikola Simić, Kraljina. A omiljenu glumicu da li imaš? Natalie Portman. Da li imaš sportskog idola? Lionel Messi. Za Viktoriju je definitivno nebo granica. Viki živi svoje snove, a to je upravo ono što i roditelji priželjkuju. Meni je bitno pre svega da moja deca budu srećna, da budu srećna, zadovoljna, da se u svojoj koži one dobro osjećaju, da one budu ispunjene kao ličnosti, da one sazru. Meni je stvarno sport bio veliki saveznik u vaspitanju i odgoju dece. Jer sam znala ta 2-3 sata koliko one provedu na treningu, da su one bezbedne, da ja onda imam malo vremena i za sebe, da mogu malo i sebi vreme da posvetim. Bitno je da deca budu srećna, a samo predodređeni postaju šampioni. Viktorija Mišeljić čvrsto stoji na zemlji. S obzirom da završavam medicinsku školu, farmaceutski smer, planiram da nastavim sa farmacijom. Sad imam nekih ponuda što se tiče inostranstva, da nastavim i fudbal i školovanje, pa vidjet ćemo šta je najbolja opcija za mene da dalje. Na prvom mjestu mi je škola i obrazovanje, a fudbal, kako mi budu obaveze dozvoljavale, tako ću da treniram i nastavim fudbal. Viktorije, da li su dečaci ljubomorni što tako dobro igraš fudbal? Kako nisu. Pogotovo su ljubomorni što mi devojčice igramo mnogo bolje fudbal od njih i ljubomorni su kad ih pobeđujemo, kad ih driblamo i kad dajemo im golove. Viktorija Mišeljić. Samo za ovu priliku lokalni, a za sve ostale
sportski idol.